onda ti sad stavim još težu pitalicu, ovdje mogu dame da pomogu. Sad zovete, ne znam, znam da si rekao da te ne zanima nešto preterano holivudska produkcija, više evropska, ali najbolji evropski film se snima. I ti treba da igraš gej scenu, kao, znaš ono znam, to, ali ja ti dajem da moraš da snimiš gej scenu, da moraš. Dobro. Dok u sledećem filmu, nudi, s kojim bi to partnerom voleo da uradiš? Ovo su naši predlozi. Ajde, Timo Timiću. E sad pazi ovo, Biković ili Radonjić? Pa evo Radonjić iz kontre. Zašto? Pa iz kontre. Iz kontre, okej. Okay. Znači, Mićko, to bi bila jaka scena. E, ako voliš starije, možda Mima. Mima kar... Mićko. Ipak Mićko, okej, okay, ostaje Mićko. Mićko ili Milan Marić možda? Milan Marić. Da te već nerviram. Okej, okay, jasno mi je. Ne, predugo traje. Molim kraja. Mila, molim te. Andrija Milošević, reci Andrija Milošević. Moraš, Andrija Milošević, pa viš da će te zvati. Poslavi je poruke. Gde je kamera? Koja je kamera? Okay, Andrija Milošević. Ah, bravo! Andrija, mislim da imamo pobednik. Jesi ipak od... najlepši. I najlepši da, i najbolji glumac. Da. I čovjek. I to je već sad je, ili molite, pazi. Andrija Milošević, ne bukosti ništa, Andrija Milošević. Andrija Milošević, Andrija, znao sam, je li to pobednik? Aplauz veliki za Andriju Miloševića, koji je u ovoj teškoj rovovskoj bici. Da. A što vas trigati? Evo, Ana, ti sad da se desi predstavni film, koga bi izabrala od ponuđenih? Da moraš da odigraš u babi scenu. Sve jedno koga mi daju. Pa jel? Da, to je sad odek, pa nema kaže, tu Andrija sad... Miloši, stiže poruka. Stiže poruka, dođi ti na kuću, Andrija. A nema tu sad, kao, mislim, evo, nema šta biraš. A koji ti se glumac sviđa ovako, prečeči, ja gledaš film, znaš ko ti je simpatičan na neki način, ovo, pa kao s njim bi volela. Mislim, pošto nisi profi, on je profi glumac, okej, okay, pa normalno sve jedno, kako mu zapadne. I Relja je profi glumac. E, izvini, a Relju nisam stavio u ovaj izbor. Andrija ili Relja? Pa što si izvinjaš njemu? Njemu se izvini. Da, sad, to sam te ostavio za studijski deo. Relja ili Andrija? Sad dolazi red i kaže, Miloše, biraj, ovaj film će bude ludilo, ali ti si u ljubavi sa ili Andrijom ili Reljom. Ti biraš... Da ti, mislim, pitanje su ti ono, granice, otiška. Da, situacija. Popićeš sve ovo što je na stolu. Da, sam, ti moram da popiš. Sad ćemo srušiti, dalje. Znači, Relja. Pa, recimo, Relja. On je odgovorio. Da, sam, pa okej to. E, to bi baš sve bilo iz kontra, jer za Andriju se i... imaš ovu, šalim se ja, naravno. A šta ti si rekla, Ana, s kim? Ne znam, pa nemam pojma, ne znam. Ja, meni su svi naši glumci, ali to nije sad stvarno kao da pričam, ali stvarno svaka čast svima. Dobro, znači može bilo. Dobro, ovo je bilo s moje strane malo, ali dobro, jasno je, objasnio je čovjek sve kako to treba. Pa ne, čovječe, dođeš na ono... snimaš film i kažu, evo, ovo je, ili ovo je, ili ovo je. Da, pa ja sam se u toj predstavi i ljubila. Opa. S kim si ti ljubila? Pa sa Milanom Pajićem, glumcem. U toj predstavi smo se ljubili. Mi smo bar ime zapamtili. I to mi je... To mi je bilo, da kažem, prvi put da... Ja se izvinjam čoveku. Ja se šalim, naravno, ja se zezam.